Sa nam u studiju Igor Kolbas, koji inače uradio ovaj spot za Jelenu Karleuš, ali tako, Igore? Jeste. Pre svega dobro mi došao. Pa da, mislim da bude onako sve po PS-u. Hvala. To ti kažeš, bolje te našao. Bolje te našao, hvala na pozivu i pozdrav svim gledalcima tvoje emisije i svim gledalcima svih televizija. Ja ti se zahvaljujem u njihovo ime. Pa dobro, ajde sad. Ovako, kao što sam rekao, ti si radio spot za pesmu Mala Teatro, tako? Teatro Mix, da. Pre godinu i po dana. Pre godinu i po dana, posle toga je taj spot Jelena videla, jako joj se svidio i bio je postavljen godinu dana na Jelenom oficijalnom sajtu, na ulaznoj stranici, na YouTube-u. Što bi rekao Manuel. Što bi rekla Jelena. Dobro. I... da, da, da. Manuel prvo, pa onda Jelena. A sad Igor Kolbas. Da, da, da. Pa znaš kako, to je prešlo onako ljudima u naviku da govore YouTube. Tako da, pa nekako lakše se izgovara YouTube nego YouTube. E pa nije. Ali nećemo. YouTube. Ne, da, da. Elem, na YouTube-u je pogledan preko 60 i nešto hiljada puta i tako. Ja sam izuzetno zadovoljan sa uspehom. Ali tebi je YouTube pomogao. Izuzetno. I mnogo ljudi je videlo taj spot. Izuzetno. Zaista su divni komentari i pohvale na Naravno, naravno. To. Meni je prvenstveno bilo drago što se Jeleni svidao taj spot, a onda i svima ostalima koji su videli taj spot.